Država nas prati putem elektronskog nadzora, odnosno smela bi da nas prati putem elektronskog nadzora samo u nekakvim izuzetnim situacijama i potrebno je da za to budu ispunjeni posebni uslovi. Dakle, sud može da odobri nadzor elektronskih komunikacija samo u slučaju da postoji sumnja da smo učinili nešto što ne bismo smeli i to samo u slučaju da je to nešto vrlo teško krivično delo, možemo tako da kažemo, najopštije. Međutim, čini mi se da kod nas postoji taj stav da zapravo praćenje elektronskih komunikacija i njihov nadzor nije na ovaj način ograničeno, već da je to jedna stvar koja se redovno dešava i koja je na neki način čak i u redu. Meni se čini da postoje dve vrste ljudi u Srbiji, a možda i mnogo šire od Srbije. Jedni su oni koji kažu nema problema, neka me prati, nemam šta da krijem. To znamo da je neka opšta krilatica. I sa druge strane oni koji su svesni toga da što država u pojedinim slučajevima, što privatne kompanije vrše nadzor i oni su suprotno od ove prve grupe jako oprezni, možda čak i previše oprezni, tako da ograničavaju svoje interesovanje ili uopšte svoje postupanje na internetu ili digitalno postupanje. Mislim da je jedno i drugo podjednako u stvari loše, da bi trebalo da se nalazimo negde između te dve krajnosti i da pozovemo državu i one koji zapravo zloupotrebljavaju svoj položaj na odgovornost i da tražimo da slobodno postupamo na internetu i u skladu sa svojim interesovanjima i da naravno nije u redu da nas neko nadzire, čak i ako nemamo ništa da krijemo. Dakle, nadzor komunikacije je, kada govorimo o formalnoj proceduri, moguć onda kada postoje nekakvi osnovi sumnje da je učinjeno nekako teško krivično delo, pa je u tom postupku potrebno prikupiti nekakve dokaze da je ono učinjeno. Tužilac može da obrazloži predlog sudu da odobri nadzor elektronskih komunikacija i sud takav predlog mora da odobri. Dakle, to je jedna prilično složena procedura i pritom te posebne dokazne radnje moraju biti odobrene tek onda kada sve druge dokazne radnje ne mogu da dovedu do potrebnih informacija. Dakle, to je izuzetak izuzetka, ako tako možemo da kažemo. U tom smislu nisam sigurna da je u Srbiji svako onaj ko smatra da je nadziran na ovaj ili onaj način svestan toga da je to jedan dug put. Zapravo kada bi formalno nadzor bio odobren, da bi taj jedan dug i složen put trebalo da bude prođen. Nije moguća nikakva vrsta nadzora, s tim što, pošto ja dolazim iz Beogradskog centra za bezbednosnu politiku, mi se često susrećemo sa predstavnicima MUP-a, čak i prilično visoko rangiranim, iz čijih je izlaganja jasno da oni smatraju da je sasvim u redu da se za takvu jednu stvar, odnosno nadzor elektronskih komunikacija, ne pita sud i tužilaštvo i čak i neformalno govore o tome da se taj postupak uglavnom ne sprovodi, već da dolazi recimo direktno iz policije. Meni se čini da se kod prosječnog recimo policajca u Srbiji ili radnika Ministarstva unutrašnjih poslova, da se ta razlika ne pravi i prosto zato što mi se čini da je znanje o digitalnim komunikacijama, o internetu, uopšte o tehnologijama, kod onih koji sprovode zakon zapravo mnogo iza onoga gde tehnologija zapravo jeste i da oni nekako uvek kaskaju za tim, za profesionalcima koji se bave tim poslom na svakodnevnom nivou. Dakle, o nama može se saznati podjednako i iz jednog i iz drugog. Međutim, mislim da bi oni koji primenjuju zakon trebalo da prave tu razliku upravo da bi znali da i jedno i drugo predstavlja nadzor. Međutim, čini mi se da oni tu razliku ne prave i da se kada govore o nadzoru ne osvrću na te dve odvojene kategorije koje si pomenula.
Dakle, ukoliko ne postoji odluka suda na osnovu predloga tužilaštva o elektronskom nadzoru, takve dokaze nije moguće koristiti na sudu i samim tim taj materijal koji je prikupljen na protivzakonit način, on se ne može koristiti na sudu, ali može se koristiti u razne druge svrhe i to znamo, može se koristiti za ucene, za zloupotrebe, za pravljenje različitih baza o različitim ljudima i saznanja koje zapravo onaj ko je zadržao nekakvu komunikaciju ili obavljao nekakav nadzor, zapravo ne bi smeo da ima. Znači, ne bi smeo da ima te podatke, ne bi smeo da ima te informacije koje ima i one se nalaze u potpunoj sivoj zoni s obzirom na to da ne mogu biti upotrebljene u nekakvom regularnom zakonskom postupku. Pa čini mi se da utiče sve više, da smo mi toga sve svesni s obzirom na to da online ili na različitim uređajima provodimo sve više i više vremena i to mnogo više nego u ovoj običnoj stvarnosti, ako mogu da kažem. Dakle, postoji, čini mi se, svest o tome, ali sa druge strane mi se čini da i dalje ne postoji dovoljno poriva da se ljudi aktiviraju i da pokušaju da se zaštite u toj sferi ukoliko smatraju da su nadzirani na bilo koji način ili da im je privatnost prekršena ili bilo šta slično, da im se dešava bilo šta što ne bi smelo da im se dešava. Čini mi se da se nekakav poriv za aktivizmom i dalje zadržava u ovoj offline sferi, da ga i tu manjka, ali da ljudi ono malo što se aktiviraju nekako, da se više aktiviraju u toj offline sferi. Prosto živimo u zemlji u kojoj se ljudi pitaju da li imaju pravo na godišnji odmor, na bolovanje, da li će primiti platu ili ne i nekako se zadržavaju na tim egzistencijalnim problemima, a ovo što se dešava online, bar se meni čini da im je mnogo dalje od tih osnovnih egzistencijalnih problema sa kojima se suočavaju. I mislim da bi to trebalo se promeni, naravno. Mislim da bi država svakako trebalo da nam obezbedi neku vrstu sigurnosti digitalne, s obzirom na to da od policije ili vojske, recimo, zahtevamo u ovom offline svetu da nas zaštiti na jedan način. Svakako da ovaj novi prostor koji se otvorio, sada već ima dosta vremena kako se otvorio, bi trebalo da bude regulisan i trebalo bi da uživamo podjednaku zaštitu i u tom prostoru. Država je do sada preduzela već neke korake. Vi ukoliko vam se desi nešto poput krađe identiteta ili bilo šta slično što možete nesumnjivo da utvrdite da vam se dogodilo u digitalnom svetu, vi možete to posebnom tužilaštvu recimo da prijavite, ali se sad otvaraju pitanja koliko su ti mehanizmi koje nam država pruža efikasni, koliko su dovoljni, koliko ljudi o njima znaju. Mislim da tu postoji jedan širok prostor za napredak i da bi zapravo i država mora učiniti mnogo više da informiše ljude koji su njihovi načini da se zaštite i šta je ona spremna da učini da bi ih zaštitila. Dakle, postoji taj jedan mali prostor u kome mi naravno moramo biti oprezni, gde ostavljamo podatke, šta radimo na internetu i tako dalje, ali ukoliko se uprkos toj opreznosti nešto dogodi, mi moramo imati onog ko će nas zaštititi, a to je naravno država. Tako da čini mi se da iako neki začeci tog sistema zaštite državnog postoje, da je on daleko od onoga kakav treba da bude i da se zapravo po pravilu mnogo više oslanjamo sami na sebe i na ono koliko odgovorno ili neodgovorno postupamo u digitalnom svetu, a mnogo manje se oslanjamo na to da će nas posebno tužilaštvo zaštititi ukoliko nam obore sajt ili ukoliko nam ukradu identitet ili bilo šta slično.